odigrao sve svetski. A znam, brate, ovo je ono... Konferencija za medije pred utakmicu 19. Pa budućnost je jedan od tri tima koji nas je savladao u dosadašnjem ABA takmičenju. Tim koji je u očekivanoj borbi za odlazak na Final Four. Što sam kol ima do kraja i veliki broj međusobnih duela tih prvih pet ekipa, tako da će svako kolo doneti možda neku novu situaciju, a takvi dueli i mogućnost da se dobiju ta prva četiri tima i raspored u krajnjoj liniji u raspored na tabeli. Sa tog aspekta je potpuno jasno da vaš duel je jedan od derbija u ovom kolu uz meč u Zagrebu između Cibone i Partizana, ekipa budućnosti sa mladim talentovanim igračima, sa iskusnim i kvalitetnim, sa mogućnošću da na 7 dana se i rekuperišu i da se dobro trenira i da se pripreme za duele, odnosno na timove koji igraju Evropu, sigurno jedna prednost, čvrstina koju će nam oni sigurno pokušati nametnuti u sutrašnjem duelu je nešto na što mi mora da odgovorimo, s tim da i neke pouke iz tog prvog duela, iako je to iz ove perspektive bilo u periodu kada možda mi nismo bili na idealnom statusu, svakako upućuju gdje bi trebalo da budemo značajno kvalitetniji da ih savladamo, ali u svakom slučaju na našem terenu uz, nadam se, podršku naših navijača, koristim naravno u priliku da ih pozovem da dođu da nam budu uz nas i da savladamo jednu dobru ekipu budućnosti i na taj način održimo prednost koju trenutno imamo na tabeli. Pa dobro, raspored je takav da ne možemo predaleko da gledamo. Ide budućnost, pa ide Kup, pa ide Bilbao, pa Cedvita, pa nam od toga dolazi Nižni, tako da mnogo bitnih i izuzetno važnih duela, tako da moramo kratkoročno da posmatramo situaciju, u svakom slučaju od duela do duela, što kroz ABA, što kroz ono što nas očekuje nakon toga, ali je evidentno da će i ta situacija u ABA ligi što se tiče tih prve četiri od ovih pet ekipa za koje konkurišu praktično, čini mi se, biti brzo jasnija. Nadam se u svakom slučaju kad je Crvena zvezda u pitanju, a što se tiče ovog drugog takmičenja pa i trećeg, jednostavno mislim da je za nas bitno da pristupamo od meča do meča, jer je raspored u februaru izuzetno težak. Pa dobro, mislim da je jako teže bilo u Podgorici svakako, ali da profesionalizam ne može da trpi te stvari, tako da očekujem da se jutro osvojimo bodove protiv budućnosti i to je ono o čemu trenutno razmišljam. I kako se pripremam. Situacija u ovom trenutku je da nema novih detalja, tako da bilo što drugo reći u ovom trenutku nije istina. Pa dobro, ima do ponedeljka mogućnost da se napravi nešto, što naravno je kratak period i bit će jako teško. U svakom slučaju, ambicije Crvene zvezde moraju uvijek da budu najveće, bez obzira na sastav i protivnike. Takođe, ekspeditivni, precizni.